Put najlepših srpskih planina tokom zimskog raspusta kreće oko 1500 obrenovačkih osnovaca u okviru programa Eko kampovi koji finansira gradska opština Obrenovac. Deca će boraviti na Tari, Divčibarama, Rudniku, Goču, Bukulji. Snega na planinama ima ove nedelje, a da li će ga biti i narednih dana? Definitivno će dani vikenda biti u znaku znatno više temperature na našim planinama. Na nadmorskim visinama oko 1000 metara očekuje se temperatura i do 10 stepeni u subotu i nedelju, što će usloviti uz povremeno jak južni vetar naglo otapanje snežnog pokrivača. Sneg se neće topiti jedino na najvišim planinama preko 1500 metara nadmorske visine. Prvi pad temperature očekuje na su ponedeljak 4. februara, dakle odmah početkom naredne nedelje, uz kišu, kada očekujemo pad temperature za 5 do 7 stepeni. U utorak se zatim uz dalji pad temperature očekuju mešovite padavine, kiša i sneg, a sasvim je izvesno da bi od srede, dakle pa u drugoj polovini naredne sedmice, u planinskim predelima snežne padavine ponovo bile česta pojava uz stvaranje, odnosno povećavanje visine snežnog pokrivača u višim planinskim predelima. Sneg se u narednom periodu neće otopiti samo na Kopaoniku. Tamo ima metar snega. Što se tiče Zlatibora i Sjenice, na tim mernim mestima situacija je nešto drugačija. Trenutna visina snega je između 30 i 40 centimetara. Slična visina snežnog pokrivača i u ostalim planinskim centrima koji su na oko 1000 metara nadmorske visine. S obzirom da će naredna tri dana otapanje snežnog pokrivača biti vrlo intenzivno, očekujemo da najveći deo tog snega bude praktično istopljen. Dakle, moguće je da ostane vrlo, vrlo malo snega pre ovih novih padavina koje očekujemo u drugoj polovini naredne sedmice. Osnovci na planine kreću 2., 4., 5., 8., 10. i 11. februara i boraviće u objektima Centra dečijih letovališta 7 dana. Verujemo da će uživati na snegu i svim aktivnostima koje se organizuju za njih.